Šta energetska pića rade tvom organizmu? Da li je to jedna prevara u vezi dobitka energije? Sa druge strane, koliko je to opasno? Šta će se desiti u tvom organizmu kada popiješ jednu, na primjer, limenku nekog energetskog pića? Ostani do kraja i saznaćeš sve najbitnije stvari u vezi energetskih pića. Sad ovako, na početku, znaj da jedno piće može imati jačinu kao 5 kafa, šećer i do 16 kašičica. Kofeina ponekad neka energetska pića imaju preko 300 mg u jednoj limenci. To može biti kratak fokus, ali i sa druge strane dolazi pad energije. Doći će nervoza, doći će dehidratacija, doći će do skoka pritiska. A energija, to je kao jedna vrsta kreditne kartice za tvoj organizam. A kamate stižu i veće nego što misliš. Zato je jako važno da shvatiš šta je energija. Jer prava energija je ATP u mitohondrijama. Sada, ATP označava, to jest predstavlja adenozin trifosfat. Jedan molekul koji služi kao glavni izvor energije u ćelijama, poznat kao molekularna valuta za prenos energije unutar ćelija. Alternativno, ATP, verovatno si čuo, može označavati asocijaciju teniskih profesionalaca. Ali, šalu na stranu, šta je ovde jako važno za tebe da shvatiš? Da bi se napravio ATP, telu treba gorivo. To mogu biti masti, uljni hidrati, proteini. Takođe, kiseonik i kofaktori, poput magnezijuma, B vitamina, koenzima Q10, gvožđa, sumpora, elektrolita, kalijuma, magnezijuma, natrijuma itd. I sve to struja koja pokreće te mišiće nerve, a kalijum je jako kritičan za punjenje te baterije. Generalno za rad ćelije, za srčani ritam i naš organizam ima velike potrebe u toku dana za njim. Šta se nalazi u energetskim pićima? Većina energetskih pića ima dva stuba, to je kofein i šećer. Naravno, neki imaju, na primjer, guaranu, ali ponovo je poenta kofeina iste guarane. Onda imaju taurin, ginseng, B vitamine, naravno postoji neke zero varijante koje imaju veštačke zaslađivače. Konkretno, na primjer, što se tiče kofeina, Red Bull ima tu negde oko 80 mg, Monster, Rockstar ima negde oko 160. Imate one male šotove, oni ponekad mogu da budu jako koncentrovani preko 200 mg. Neke veće limenke sadrže i do 300 mg. Na primjer, velika Starbucks kafa, prosečna, ima preko 330 mg kofeina. Šećer. Ono što je jako opasno jeste da taj šećer je uglavnom kukuruzni sirup ili ti neka fruktoza i od 13 do 16 kašičica po limenci. Mnogo više nego u Coca-Coli, iako Coca-Colu smatramo za mnogo štetno. Guarana. Često se dešava da koncentracija kofeina bude 2 puta veća nego, na primjer, u klasičnoj kafi, u smislu zrna kafe. Taurin. Zašto je on interesantan? Aminokiselina koja je prisutna u nervnom sistemu. Ima neke potencijalne koristi, ali te tipične doze koje se stavljaju tim energetskim pićima nisu nikakav magičan sastojak, već onako pomažu, ali ne nešto mnogo bitno i, da kažem, savršeno u smislu cene koju platimo kada popijemo tako nešto i onoga šta ćemo dobiti. Onda možete pročitati negde da imamo ginseng. On je jedan tip adaptogena. Realni efekti zavise i od doze i od kvaliteta. U pićima često ga nema dovoljno i upitnog je kvaliteta, to jest sirovine. B vitamin pomažu ako imate deficit. Višak u tom trenutku kada popijete ne daje nikakvu novu energiju. Zaslađivači. Često se tu ubacuju sve i svašta. Jedan od njih je, na primjer, sukraloza. Ne dižu kalorije, ali mogu da promene osetljivost na insulin i percepciju našeg slatkog ukusa. Efekti zavise, znači, i od konteksta u smislu ostalih sirovina koje budu tu. Kako te podiže energetsko piće? Znači, kofein sam po sebi ne stvara energiju. Kofein blokira adenozinske receptore, to jest signal pospanosti. Zato se ti osjećaš budno i fokusirano, iako nisi dobio onaj ATP, ono na početku o čemu sam pričao. Međutim, kofein je određeno vreme u tvom organizmu. Kada kofein spadne, adenozin navali. I onda šta se dešava?
to ste verovatno iskusili ako ste pili neko energetsko piće, onda dođe odjedanput do takvog pada energije. U isto vreme, kofein aktivira hipotalamus, znači nadbubrežne žlezde kreću i onda dolazi do lučenja adrenalina, noradrenalina, u smislu onog bori se ili beži sistema. Automatski nama skače puls, mnogo je veći pritisak, kreće onda tremor, kreće anksioznost, znojenje, jedna vrsta, da kažem, i bronhodilatacije i naše varenje se usporava. Samim tim, diureza plus taj šećerni osmotski efekat dovodi do jake dehidratacije ćelija. Sad, važno je da shvatite zašto je kombinacija šećer i kofein tempirana bomba. Piće, kada u sebi ima 13 do 16 kašičica šećera, to je kao da vam je neko na špric dao glukozu, insulin sve, da kažem, gurne, onako da maksimum, da izbalansira to i automatski će doći do pada i energije. Doći će i do nervoze, i do magle, žudnje za još. Čim se to koliko toliko izbalansira. Mnogo šećera u pićima nije samo glukoza, već i fruktoza. Nešto od toga, naravno ima sad tu još nekih oblika, ali sve to ide pravo u jetru. I automatski dolazi do gojenja. Zašto? Zato što se prave masnoće koje se deponuju, u stomaku. Jer šećer bez raznoraznih hranljivih mikronutrijenata troši vaše rezerve B vitamina, magnezijuma, kalijuma, a kalijum napaja, čuli ste već, natrium kalijum pumpu, koja je neophodna za normalan rad, kako? Srca, nerava, mišića, i čim dođe do jednog manjka, javlja se i slabost, i ubrzan puls, i loš ritam sna, zajedno sa kofeinom, koji izaziva jak stres, jak je diuretik. Dobijate još viši puls, viši pritisak, automatski nesanicu, jaču nervozu. I paradoks, vi imate jedan, po znacima navoda, hidratacioni napitak, koji vas u stvari dehidrira. I to jako loše, na jako loš način. Rizici, i jako je važno ko uopšte ne sme da koristi ovo, zabeležen je ogroman broj urgentnih stanja povezan sa energetskim pićima. Pojedini slučajevi su se završavali fatalno, naročito uz visok kofein ili uz alkohol. Zašto? Ako neko ima srčanu aritmiju, povišen pritisak, tremor, napad možda panike, anksioznost, poremećaj sna, dehidraciju, ima neki probleme sa bubrezima, te osobe izlažu sebe ogromnom riziku da dođe do velikih nuspojava. Naročito je opasno kada deca, tinejdžeri, trudnice, dojilje, svi koji imaju neke kardiovaskularne probleme, onda neke metaboličke sindrome, kao što je možda predijabetes, insulinska rezistencija, može biti, na primjer, i neka aktivna crevna zapaljenja, onda, da kažemo, jedan stil života koji je uglavnom sedeći, plus sa lošom ishranom, gde je metabolizam jako spor i trom, da tako kažem, i onda kada se s ovim, mi onako nakljukamo, to je onda haos u našem organizmu. Znajte šta su neke granice. Znači, zdrave odrasle osobe, nekih 400 mg kofeina na dan ukupno je itekako jaka i velika doza. Naročito je opasno, kao što rekao, ako se meša sa alkoholom, pogotovo zato što u energetskim pićima ide ta vrsta kofeina koja nije toliko prirodna kao ovaj iz kafe, već je ta jedna vrsta praškastog kofeina. Mnogo je bitno da shvatite da energetska pića sama po sebi ne daju energiju, to je jednostavno mit. One daju percepciju budnosti, to su stimulansi, znači nije ona klasična priča, kao što sam rekao na početku, ATP. B vitamini u limenci, i neko kaže kao B vitamini zdravo, više snage. Samo ako ste bili u nekom izuzetnom deficitu, u principu, većina ljudi nije u tolikom deficitu, naročito ne sa svim B vitaminima. U trenutku to nikako ne može da stvori vama dodatnu snagu ako su vam vrednosti, da kažem, normalne. Kada pročitate ono, kao zero sugar, u smislu nema šećer, skroz zdravo i onda kao to se promoviše tako, u principu to ima manje kalorija.
ali pazite na doze kofeina. Pazite na to šta menja, koja supstanca menja šećer, koje je vreme unosa i moguće promene koje dolaze zato što se naš organizam non stop adaptira. I onda da li naš insulin reaguje ovako ili onako na tu supstancu. Pogotovo kada pročitate to nešto kao guarana, ginseng i tako dalje, prirodno. To što je supstanca guarana ili ginseng ne znači automatski da je to ni efikasno, ni bezbedno, pogotovo zato što se ide na to da je prirodno. Efekat doze, to jest efekat zavisi isključivo od doze i od kvaliteta sirovine. Nije isto da koristite, na primer, guaranu u izvornom stanju, ginseng, i to nešto što uzmete kroz limenku, koju platite 50 dinara, 100 dinara, nije ni bitno. Mnogo je bitno da shvatite da vi možete da mnogo toga uradite prirodno, znači da realno nadoknadite energiju bez limenke energetskog pića. Ako krenete da uzimate magnezijum svakog dana, kroz ishranu, tipa da li je to ono nešto zeleno, lisnato, spanać, orašasti, avokado, riba, vi ćete već da vidite da se osjećate bolje. Naravno imate i suplemente. S druge strane kalijum, velike porcije salate, zeleno lisnato, takođe tikvice, pomažu srcu i što raznovrsnije povrće, naše baterije, onaj ATP što sam pominjao u smislu energije ćelije, će biti jako bolji. Elektroliti. Tu je mnogo bitno da pametno sve to radite. Ako ste na nekim dijetama, tipa low carb, ili se previše znojite, izbegavajte zaslađene sportske napitke, iako se sad to naravno promoviše, pogotovo po teretanama i tako dalje i tako dalje. Znači, vama su u suštini elektroliti bitni, ne toliko šećer. Mnogo je važno da shvatite princip. Da bi imali više energije, potrebno da imamo više mitohondrija. Da bi se to desilo, potrebno je da budemo fizički aktivni, da znači kombinujemo izdržljivost i trening snage. Mnogo je benefita, da tako kažem, i od hladnih izlaganja. Da li je to tuš, da li je to neko vreme, kako god, ali postepeno, kratkotrajno i naravno stručno. Imate sad puno, da kažem, protokola neke koje možete da nađete. Onda, šta je jako važno? Autofagije, intermittent fasting, manje šećera. Čim je stabilni insulin, dolazi do manje padova energije i automatski već je manje potrebe da se vi dižete ko bejag iz mrtvih. Shvatite da gorivo, u smislu, kada upoređujemo ketone i glukozu, ketoni daju mnogo više ATP-a po jedinici kiseonika, jako su efikasniji. Sa druge strane, L-karnitin, izuzetno delotvoran, naročito iz crvenog mesa, pomaže tom transportu masti u mitohondrije i samim tim imamo izdržljivost, sitost, bolji oporavak. B vitamini, naročito kad koristimo iz tipa nutritivnih kvasaca, onda polifenole, kad uzimamo iz bobičastog voća, tamnu čokoladu, naročito ona 80 plus kakaa, to sve će vama dati toliko energije da neće biti potrebe za nečim poput, ovih energetskih pića. San, kada ste vi odmorni, to pobeđuje bilo koji stimulans, znači higijena sna mora da postoji. Da se zna kada prestajete da konzumirate, na primjer, kofein ili bilo šta, nešto što je stimulans jak na naš nervni sistem. Znači, kafa ne bi trebalo da se konzumira posle 2. Naravno, neko ima drugačije smene, sve to razumem, radi drugačiji posao i tako dalje. Takođe, sirće, jabukovo domaće, jedna kašika u čaši vode, naravno ko nema problema sa želucem i tako dalje, može pomoći mnogo metabolizmu i bitno je samo da ispratite svoj organizam. Znači, znajte da ako već uzimate, jer naravno svakome će se desi, možda vozite neki dalek put, radite neki jako odgovoran posao, ne možete da izdržite i tako dalje, sve to poštujem i razumem. Znači, popite vi, nije problem, popite jednu limenku, ali maksimum na dan, ne svakog dana. Pročitajte koji su sastojci, znači koliko imate kofeina, koliko imate šećera. Izbegnite tu kombinaciju gde je maksimum šećera, maksimum kofeina. Sa druge strane, ako vidite ono zero, može,
ali i dalje gledajte koliko tu ima kofeina, i naročito ne uveče. Nikako u kombinaciji sa alkoholom. Ja znam, zato što sam i ja, bio mlađi, izlasci, sve to razumem, nikako kombinovanje sa alkoholom. Znači, pogotovo pažnja kod ljudi koji vole vezano za trening, da one pre-workout varijante, šuteve i tako to. Znači, to je izuzetna klackalica. Sigurno ćete da odradite vi bolji trening, sigurno će da bude bolja pumpa i tako dalje i tako dalje. Gledajte dugoročne efekte. Znači, molim vas oprezno sa tim. Znači, to je kako da kažem, jedna siva zona gde nikad ne može potpuno da se isprati šta se sve desilo kada nekome pozli. Znači, obratite pažnju na ovo upozorenje. Ako već uzimate nešto, povećajte unos vode. Znači, u svaku limenku bar pola litra vode. Znači, i prstokvat soli. Znači, ili neki čisti elektrolit, imate to u apoteci da uzmete, bez šećera. Mnogo je bitno jer vi time automatski dehidrirate. Pravite mnogo veći problem nego što je dobit. Privremena. Sad, ako osetite slučajno neke lupanje srca, palpitacije, vrtoglavicu, anksioznost, da krećete već onako kao nesanicu, prekid svesti, odmah pređite na neke zdravije prirodne varijante, ne ponavljajte to piće. Nikako. Znači da vi ste već tu negde na granici da vam to može stvoriti jako ozbiljne probleme. Mnogo je važno da zamenite te limenke, naravno to važi i za kafu. Da li ćete da zamenite sa kafom, sa čajem, ali rano u toku dana i smanjite dozu. Mnogo je važno, znajte da sve što uzimate je faktički kao da uzimate na kredit. To ćete vratiti i otplatiti pre ili kasnije, ali kamata u smislu nesanice, pad fokusa, pogotovo to psihofizičko kao stanje koje ne može ovako lako rečima da se objasni, ali sve u svemu kad se povuče crta je negativno, znajte da prava snaga dolazi kada pumpamo naš ATP kroz san, kroz ishranu, kroz zdrave fizičke aktivnosti, kroz elektrolite. To je kao da plaćate cashom. Znači, koliko imate, toliko plaćate. Ovo kad uzmete energetsko piće, to vam je kao kredit. I sad kredit odobren 5000 €. Top. Sledeći mesec, ajmo, prva, druga, treća rata. Šta onda? Shvatite to tako i pođite. Krenite polagano. Izazov, naravno ja razumem studente, kao što rekoh, možda neke ljude koji rade odgovorne poslove, pa im ne znam nešto treba, vozači, tako dalje, ali krenite na prirodne varijante. Napišite mi baš u komentaru kako generalno spavate, da li merite puls, da li merite vaš pritisak, koji je možda vaš neki sistem, šta jedete pa vas drži budnim, da li tu bacujete neke elektrolite, šta vi radite pa zamenjujete, pod znacima navoda, neko energetsko piće. Zaista mi je drago što pratite, što ostavljate komentare. Znajte, ne mogu fizički da postignem svima da odgovorim. Pišite komentare, ja odgovaram kad stignem, ali svakako svakome odgovorim na komentar. Naročito je bitno da je to, ako vam se ovaj video svideo, like, share, subscribe, pošaljite nekom prijatelju kome će ovo biti interesantno, zato što smo tu, i naročito kroz tu sekciju u komentarima, da širimo pozitivnu priču i utičemo dobro jedni na druge. Znajte da ova priča je dosta široka, ovo je nešto ukratko, ali eto, za ovaj video toliko. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!